Bilale, da ti objasnim nešto, malo prije ovaj nas je prekinuo. Ko ima poštovanje? Hoćeš da me ispuštaš, da ti kažem? Pa slušam, neko sam stvarno umrtao. Vidim da si umoran, jako si zahtjevan posao danas imao. I te, ja sam ti rekao da nemaš brate, poštovanje ali, prema... Tebi, ja, sam... ja ne bi trebao ni biti sad ovdje zbog mog stanja, evo kao prvi. Znaš koliko meni ne boli kura pa za tvoje stanje? Pa vidim da te boli kura. Ja imam temperaturu pa sam došao. Meni ne boli kura. Pa onda što hoćeš ti sada? Pa dobro, ali onda nemoj tako pričat. Nemoj tako pričat. Što hoćeš ti sada? Pa neću ništa čovječe. Hoće da ti objasnim, da nemaš poštovanje prema gradu iz kojeg si došao. Ne možeš mi to reći. Ja te neću... Ne možeš se tako prema meni ponašao. Jer sam ja tebe prihvatio. Tako ti da nešto pričaš. Ja sam tebe prihvatio tako. Mogu ti dosta stvari reći što se tog tiče. Ja sam tebe prihvatio tako. To je poštovanje. To je poštovanje, a ti meni nisi. To je poštovanje. Ne možeš, moje. Ali ti meni pričaš o ti samo, ja tebi takve stvari ne pričam, a mogu i te kako. Meni? Da. U životu. A ti meni možeš. Ja te prihvatio kod dijete. Nemoj, molim te o tom da pričaš. Hoćemo. Zato nemaš poštovanje. Dobro, drugo, pričaš o nekim stvarima. Ko? Pričaš o stvarima, kako sam ja tebi nešto rekao, ne znam ni ja šta, a ne pričaš o djelima koje sam uradio prema tebi. Pa i šta? Gdje sam bio, imao loše djelo prema tebi. Pričaš nekim budalaštama. Ovo što bismo mogli neko... Mizjerno je ovo, sve što radiš. A ne radim ništa, to moraš. Ovo ti je mizjerno, ovo ti je jadno. Ja sam rođen kod Starelija, umrijeću. Ti mi u Sarajevo ne možete dati da dođem ni da odem. To da zapišeš za sva vremena. Možeš ti to spomenuo? Možeš ti ova raspandrkača govoriti da iskuliraš i ove kurave, da ti daju neku vjetar u leđa. Ja ti kažem, ja sam gospodin i ostaću gospodin. Prihvatio sam te koja rana. A ti što si pokazao koliko ne poštuješ, ni odakle si, ni odakle smo, ni ko si, šta si. S tim ponašanjem. Ja sam rekao što sam. Taj osmih, hinski, to s kim si naviku, to je hinski osmih. E, meni još da ti dadim ja još milju, dao sam ti 3 milje pokupi, pa se zabavi. Tio ti dati od sebe još 2000. Evo ja sam tebi dao od sebe, pa vodi, vodi pičoke na sok. To ti od mene halal ti bilo. Hvala. Živio. Još neko. Ja mi da bebi sa kažem što uzmajiš. Nema niko. Neće me kazni. Alo, niko, ne šta, zli sad, alo, sad, nemoj zli sad dok ti sam to ne odmišljaš, nemoj niko slušaš. Sad se, gdje kad budeš ti rekao, niko ne šta... Pa evo pitam, ima li još neko reći? Pita, ne čuju svi. Onda je sastanak gotov. Evo ja me ja. Sačkaj, samo ba ispišim da dođem sad. Ne mogu, mrtav sam. To ti je 2 minuta. Evo mrtva sam i ja.